Zdravo. Šta radiš? Tražiš cvijeće kako bi mogla da sakupiš more. Možeš da ga pronađeš? Evo napravit ću ti. Lepo plavo cvijeće za moju drugaricu Joy. Lepo miriše, zar ne? Evo je maca Hazel. Zdravo. Ideš li u šetnju? Šta nije u redu, Hazel? Želiš da se igraš? O ne, Hazel, nije trenutak da uznemiravaš Joy. Vi ste drugarice. Uplašila sam se. Hazel, Joy treba da sakuplja more. Možete kasnije da se igrate. Umeđu vremenu, evo ti jedna igračka. Lepo skakutna lopta. Pazi, Hazel, to sad imaš tren u svojoj ruci. Joy, hoćeš li da pomožeš, Hazel? Hajde, povuci jako. Bilo bi ti lakše da imaš pincetu. Vuci. Vuci. Da, uspela si. Bravo, Joy. Bravo, Hazel. Bila si veoma hrabra. Sada nam je potrebno malo zavoja. Dobro si u tome, Joy. Savršeno je. Pazi gde gaziš, Hazel. Kako da zahvališ Joy? Poljubac za Joy, baš lepo. Pravljenje stvari od gline je baš zabavno. Vidimo se uskoro, drugari. Kako napraviti pčelu Joy? Da biste napravili pčelu Joy, potrebno vam je parče žute gline, malo crne gline, malo bele gline, komadić crvene i roze gline, kao i plastična spatula za sečenje gline. Za početak umesite žutu glinu i podelite je na 4 dela. Od svakog dela dlanovima oblikujte lopticu. Spljoštite 2 loptice. Vrhovima prstiju razvucite najveći deo i napravite telo od Joy. Postavite drugi deo na telo kao glavu. Pripremite 2 veća i 2 manja bela diska. Uz pomoć spatula isecite 2 krila u obliku srca i postavite ih sa svake strane tela. Napravite žutu kobasicu, isecite je na 4 dela i napravite je stavite 2 dela i napravite joj stopala. Od 2 mala bela diska joj napravite beonjače i dodajte 2 mala crna diska za zenice. Oblikujte jednu malu crvenu kuglicu za nos i malu crvenu kobasicu za podsmeh. Stavite joj 2 mala roza diska na obraze. Postavite ih sa svake strane nosa. Napravite crnu kobasicu i isecite je na 2 dela za antene na glavi. Onda dodajte žute kuglice na vrh. I za kraj, napravite crne kobasice da biste joj postavili pruge. Wat een prijatend den. Wimmelbom. Ontdekker plezier. Ramsburger.